Tačno pre negde mesec dana, čini mi se da je bio 12. maj. Ovde, samo sprat više čini mi se, bila prva konferencija za štampu u kojoj je neka domaća firma, privatna, izašla na konferenciju za štampu sa tvrdnjom da je raspisnik tendera se ponaša vrlo neuobičajeno, da nekoliko puta, četiri puta čak poništava tender, iako ta firma daje četiri puta najbolju ponudu i da nikako ne može da dođe u kontakt ni sa članovima tenderske komisije, ni sa mnogim drugim. Dakle, to je bilo prvi put ikad da se neka domaća firma ovde pojavila, a i strana koliko znam, koja se žali na nešto što smrdi na korupciju, već na prvi pogled. Zašto izbjegavaju to da rade? Zato što, kako mi je objašnjeno, postoji sistem stimulativnih i destimulativnih mera kojima raspolaže država. Sistem destimulativnih mera je da vam pošalju raznorazne inspekcije i da od njih ne možete normalno da radite, da malte ne izbivaju iz firme, finansijske, sanitarne i koje kakve druge. A sistem negativne diskriminacije da više nećete biti u igri da dobijete bilo kakav posao. Čak i ako ste upadljivo najbolji ponuđač. I zbog toga, naravno, svi ćute. Inače, generalno, kad god se progovori o nekom problemu koji postoji u ovoj državi, odmah iz te grupe, bilo da su to brokeri, bilo da su to bankari, bilo da su to firme, bilo da su to ove domaće, bilo da su to strani investitori, odmah čujete po nekoliko glasova narednih dana, jao, super što si to rekao. I naravno, postavlja se pitanje, pa što oni to ne kažu, jer to je njihov problem, nije moj problem. Ja o tome mogu da govorim samo kad se privatni i javni problem poklope. Kad je podrška nekom privatnom interesu u javnom interesu, a ne u drugim slučajima. Naravno da se najavljaju i najavljaju se upravo iz onog razloga koji sam malo pre naveo. Dakle, ovo je jedna užasno represivna država koja koristi sve moguće mehanizme da nepoćudne diskvalifikuje, a da ove s kojima može da radi, koji su kooperativni, a što bi se rekao, podstakne. I to je u stvari kanal gde se rađa naš današnji problem. Koliko ja znam, niko nije procenjivao koliko iznosi eventualna šteta od korupcije pri javnim nabavkama. To je verovatno stoga što je polje javnih nabavki ogromno. U svakoj zemlji država i njene firme su daleko najveći kupac. Dakle, u Americi nije Microsoft ili General Electric ili bilo ko najveći kupac, nego je najveći kupac američka država. I tako je u Britaniji, pa je tako naravno i u Srbiji. U Srbiji možda još nešto više procentualno, zato što se ovde još uvek skoro 50% nacionalnog dohotka pravi u državnom sektoru. Ali po nekoj defanzivnoj, znači ja sam video neke procene koje idu 800 miliona evra da se izgubi kroz korupciju, ja sam nastojao da napravim jednu defanzivniju procenu. Znači, ako pogledate budžet Srbije za ovu godinu, kad je donet negde krajem decembra prošle godine, tamo je otprilike nekih 400 miliona opredeljeno za razne kupovine od budžeta koje je 700 i nešto. Pardon, 40 milijardi je opredeljeno. Dakle, 40 milijardi, to otprilike dođe nešto manje od 400 miliona evra. Ako se pretpostavi da lokalne jedinice vlasti, gradovi i opštine i autonomna pokrajina i da firme imaju ukupno zajedno sa državom oko 2 milijarde evra javnih nabavki, jer sve što se kupuje ne ide po sistemu javnih nabavki, manje kupovine, naravno, koje su u svetu, idu na drugi način. Znači, verovatno minimalna suma s kojom može da se računa u javnim nabavkama na teritoriji Srbije je negde oko 2 milijarde
evra godišnje. I ako je procenat sredstava koja se pokradu kroz korupciju negde na proseku regiona, to znači prosek regiona je prema procenama i Transparencija negde i privatnih firmi poput Goldman Sachsa, ne znam, ovih velikih JP Morgana i tako dalje, prosek regiona je negde 10-20%. To je nemoguće utvrditi, naravno, jer kao što kaže Dragan, to se ne radi na televiziji i u prisustvu javnosti, ti poslovi se dogovaraju četiri oka. Dakle, to bi značilo da se, ako je 2 milijarde suma, da se u Srbiji negde između 200 i 400 miliona evra pokrade kroz korupciju putem javnih nabavki. To je sasvim ovako pristojna suma, to je otprilike ako je 200 miliona, to je četvrtina budžeta Beograda, ako je 400 miliona, to je pola budžeta grada Beograda. To je 20 budžeta nekog manjeg grada, ako je minimalna suma, a 40, ako je ova ekspanzivnija suma. Problem sa korupcijom kroz javne nabavke, kao i generalno sa korupcijom, je što je to parazitska aktivnost, što se kroz nju ne stvara dohodak, nego se dohodak samo preraspodeljuje. I u tom pogledu to je kao ekonomski gledano kao i aktivnost lopova. Znači, ekonomski potpuno neproduktivna aktivnost. E sad, dodatni problem je naravno što upotreba javnih sredstava i onako nije efikasna. Znači, američka država, jedno veliko istraživanje koje je rađeno pre 20 godina, za mnoge decenije upotrebe javnih sredstava na raznim nivoima američke države, kaže da američka država od jednog dolara napravi 80 centi, a da privatni sektor od jednog dolara napravi 120 centi, dakle, dolar i 20 centi. Tu se vidi koliko su ekonomisti u pravu kad kažu da svaki dinar potrošen kroz državu, čak i relativno efikasno u odnosu na našu, je ekonomski gubitak. I ja ne mogu da shvatim ekonomiste, evo danas je jedan izašao sa programom novih mera vladi, koji se zalažu da država ponovo treba da radi sve. Dakle, država što manje ekonomski posluje, što ima manje sredstava, utoliko bolje za nas. Što je privatna potrošnja veća, uključujući investiciju, utoliko će ona biti efikasnije. Sad, pošto je ovo kratka, da tako kažem, prilika, prošli put sam za one koji hoće više da znaju preporučio knjigu Korupcija i vlast. Sjajna knjiga, Susan Rose Ackerman, jednog odličnog ekonomiste, koji je preveo Sticajem okolnosti Službeni glasnik i odličan je i prevod. Jedan od mojih bivših đaka je to stvarno odlično preveo, Ivan Janković. Tako da za sve koje zanima korupcija nešto više, pa i korupcija kroz javne nabavke, čime se knjiga takođe bavi, vam preporučujem ovu knjigu, mislim da nije nešto skupa, a kad kupujete to možete da kupite i njen zbornik, znači onaj autor zbornika, mislim da se zove International Handbook on Corruption ili tako nešto, Međunarodni priručnik za korupciju ili slično. Još bih rekao nešto, koje uslove morate da vidite pri sprovođenju javnih nabavki i šta su glavne indikacije da se radi o korupciji, odnosno da se radi o tome da se postupak neregularno sprovodi. Dakle, u ove uslove ću ih samo pobrojati, spada prvo javnost sprovođenja postupka, drugo, konkursni postupak, znači tender ili aukcija. Treće, cena je ključna odrednica. Četvrto, kvalitet uvek mora da se podrazumeva, ali zbog ovoga što kaže Dragan i što se vrlo koristi, znači poseban mehanizam kontrole mora da bude na tome da li se javne nabavke obavljaju po standardu koji je raspisan konkursom. Dakle, kontrola kvaliteta. Peto, mora da postoji generalna kontrola čitavog procesa javnih nabavki. I šesto, za prekršioce moraju da budu rezervisane odgovarajuće kazne. E sad, šta su indikacije da stvari ne idu kako bi trebalo? Prvo, da postupak nije javan. Drugo, da nije uzeta najbolja cena. Znači, to je obično glavni i, naročito na zapadu, glavni indikator. Ako nije uzeta najbolja cena, a standard se uvek definiše, znači standard usluge mora da se definiše i podrazumeva se da važi jednako za sve, onda se automatski pretpostavlja
da je u pitanju neka mućka. Kod nas, naravno, mora da se kontroliše i kvalitet. Znači, ako nema kontrole kvaliteta, to je takođe jedna od indikacija. Jedan od vrlo snažnih indikatora je podešavanje uslova za javnu nabavku prema određenom isporučiocu. Znači, kod svih slučajeva koje sam ja čuo, postalo je prethodno dogovaranje. Peto, uslovi javne nabavke su nekima unapred poznati. Znači, to je jedna takođe od vrlo jakih indikacija da se radi o mućki. Naravno, ako nema ili je slaba kontrola i ako nema kazni, onda su to takođe indikacije za bar duboku sumnju da se radi o korupciji prilikom javnih nabavki.